Evo, prošle godine u ovo vreme gost promenade bio je naš Vrnčanin, olični fudbalski trener Srđan Gašić. Evo, godinu dana je prošla, Srđan je iskoristio tu priliku što je u Kini praznik i evo, posetio je, vratio se malo u svoje mesto sa porodicom da provede nekoliko dana. Ja možda kažem da si imao jednu izuzetnu karijeru i dugu kao igrač, ali kao trener već godinama radiš, pa bilo bi lepo da nas upoznaš sa radom kao trener, gde si radio ovde u Srbiji i posle toga kako je došlo uopšte do kontakta i do toga da odeš u Kinu i da radiš? Pa da kažem, eto, posle fudbalske karijere, kao neki normalan sled događaja, nastavak trenerska karijera, početci vezani naravno za Vrnjačku Banju, fudbalski klub Volej, nakon toga Goč, mlađe kategorije, odlazak u Slogu iz Kraljeva kao pomoćni trener Veljku Dovedanu, samostalno Trstenik, šef stručnog štaba, Srpska liga grupa Istok, nakon toga poziv plus kluba Jagodine, kadeti i kvalitetna liga Srbije, povratak u Trstenik ponovo, seniorski uzrast i onda, zahvaljujući našoj sugrađanki, takođe uspešnoj sportistkinji, Danki Podovac, sa kojom sam imao priliku i čast da se upoznam na Islandu, na njenu preporuku ostvario sam kontakt i otišao za Kinu. Evo, već godinama i više radiš u Kini. Šta se promenilo u odnosu na godinu, prošle godine kad si bio ovde? Da li si u istom gradu? Nešto nam kažeš o načinu rada u Kini? Radim u Akademiji fudbala, uzrast 17 godina, ista je akademija, isti je grad. Moram da kažem da je to internacionalna grupa trenera, pored nas trenera iz Srbije, nas smo petorica, ima jedan kolega iz Crne Gore, imamo trenera iz Nemačke, imamo trenera iz Holandije i sad treba da nam pristigne jedna grupa trenera iz Španije. A kad su u pitanju, hajde kažem, mladi Kinezi koji vole fudbal, da li su talentovani, recimo kao evropski mladi igrači, kakav je rad sa njima, nešto da kažeš? Pa moram da kažem da su Kinezi kao nacija jako vredan narod, da su jako disciplinovani i da poštuju autoritet. Tako da vi odmah u startu imate, da kažem, lak posao. Samo je na vama da to organizujete dobro i da to bude što kvalitetnije. Do sada Kinezi su imali taj problem što su kasno počinjali sa fudbalom. 12, 13, 14 godina. I mnoge stvari su propuštene. Oni sada spuštaju starosnu granicu i sada deca u Kini počinju da treniraju fudbal sa 6, 7 godina, što je jako dobro. Sad, kako su uslovi za rad? Kako su tereni, kakve su opšte okolnosti kada su u pitanju rad sa mlađim kategorijama? Uslovi za rad su vrhunski, tako da vi tu nemate nikakvih problema. To su tereni sa veštačkom travom, sa prirodnom travom, reflektori, rekviziti, naravno sve vam je dostupno. Oni su svesni da bez infrastrukture vi ne možete da imate odlične rezultate. Tako da je to na jednom maksimalnom nivou i vi nemate tu problema, deca su disciplinovana, radna, vole da rade. Sve uslovi predstoje i ono što je jako bitno, Kinezi ne žure. Srđo, evo godin dana i više kako radiš, da li si uspio da se adaptiraš na način života u Kini? Pa naravno, moram da kažem da je u početku bilo problema i vezano i što se tiče njihove hrane i što se tiče njihove kulture. Bilo je određenih problema u komunikaciji, da se razumemo, način života, način shvatanja, onako kako Evropljani razmišljaju i kako rade i kako Kinezi razmišljaju i kako rade. Međutim, sad je to sve, da kažemo, leglo, sve je dobro i nadamo se uspešnoj saradnji da to traje neki duži period. Samo kako su ti planovi? Da ćeš duže da ostaneš u Kini, mada kad je fudbal u pitanju, to je možda i nezahvalno, ali da ću ti planovi vezani za Kinu? Pa ovaj projekat koji mi trenutno radimo podržava država Narodne Republike Kine i neki plan je da to traje 3 godine. Da li će opstati, da li će to trajati duže, naravno da bi voleo, zato što su uslovi za rad izuzetno dobri, ali iako ne bude to, naravno ima drugih opcija, drugih mogućnosti.